Pa ne možeš. Ne trebam te da urodiš ništa ne, loše. Ne, ti meni jesi dečko, nisi mi tata. Pa ja te ne trebam da urodiš ništa loše. Ali ne, ako mi, ti kažeš da na mene deraš. Ako, ako znam kažem, da si glada i tvoja da drugarica ti mi dedeš, što nam ja dedeš. Kažem neću. Nema šta ti da se mešaš da mene govoriš da se ja ti ne glumim tatu, znaš. Dobro, ja ti kažem, nemoj da mi, nema šta ti mene govoriš da govoriš da, da se ja bilo kome inatim. I da se inatim, to je moja stvar. Samo i se sebi inatiš. Pa dobro, eto, samo i sebi. Šta da, i šta? Pa i pre toga si bila nervozna. Pa naravno da sam bila nervozna. Imam razlog da budem nervozna. Zato mi to nešto sve to utiče na nas. Ja, utiče na nas, brate, sedala sam tamo nadrkana, ti si sedao pored mene, šta? A nešto treba da radim, da se ljubakam s tobom u tom trenutku. Kad sam nervozna, kad mi nije ni do čega. Ne, ne treba se ljubakaš sa mnom. Što pa, pričaš biti? Pa šta hoćeš od mene u tom trenutku? Sada prako, ajde izimo napolje, da iskuliramo. Ne ide mi se napolje. Ja baš hoću to da sedim tu i da pričam o tome. Dobro. Radi, sad neću ti dajem ikakav savjet. To isto kao i za one makarone. Ista stvar. Nije ista stvar. Ako ja kažem neću da jedem, šta ti imaš da se mešaš u to? I da govoriš meni da se ja inatim. Pa inatiš se, pa ako si glada. Pa dobro, inatim se sebi, to je moja stvar. Što vičeš veći, to je, ja, ti si ta koja se dere. Dobro, to je moja stvar, ja se inatim sebi. I, šta ti imaš sa tim? Pa ti samo činiš loše sebi. Dobro, ja želim pa ja neću loše. Činiš loše sebi, to je kraj priče. Iako ja neću činiš loše, činiš loše sebi, ja neću činiš loše sebi. Dobro, ja hoću da mi bude loše. Znaš? Ja hoću namjerno da mi bude loše. Pa to je baš, to je degeneričko ponašanje, ne, znaš? Ne, nije, to je, da, očigledno to mora ovdje tako da bi te, ne. Da bi se nešto desilo. Dobro, aj sad ti naškodi sebi da bi te oni obratili pažnju na tebe. Dileju.